Bosansko-hercegovački bend Divan Hana nastupa 24. novembra u Pirotu. Karte po ceni od 500 dinara u prodaji su u klubu Doma kulture. Oni su specifičnim izvođenjem tradicionalne muzike, ali i svojim originalnim autorskim pesmama, za kratko vreme osvojili publiku širom bivše Jugoslavije, ali i celog Balkana i Evrope. Bend je 2009. godine osnovala grupa studenata Muzičke akademije u Sarajevu i do sada su izdali 5 studijskih albuma. Oni sviraju sevdalinke, ali u nekim drugačijim aranžmanima. Tu ima i popa, i ima džeza, tako da verujem da dosta ljudi zna šta oni sviraju i da će sala biti sasvim pristojno popunjena, da ne kažem da će biti prepuna. Mi smo imali sreće da ih dogovorimo tako što su, da kažem, na nekoj maloj turneji. Biće u Pirotu 24. u Nišu 25. posle idu za Skoplje, tako da, da kažem, baš nam je bilo drago kad smo uopšte kontaktirali, kad smo videli da možemo da ih dovedemo i, kažem, posle dužeg vremena da imamo jedan ovako interesantan koncert. Dom kulture Pirot potom u decembru organizuje tradicionalne novogodišnje koncerte hora i folklornog ansambla Doma kulture. 22. će biti hor, 23. i 24. decembar će biti folklorni deo. Vidjet ćemo, podelit ćemo koncerte zbog toga što je mala sala, pa ćemo podeliti u dva dela da bude, odnosno isti će koncert biti i 23. i 24. ali da bi više publike moglo da vidi te koncerte, podelit ćemo u dva dela. Još uvek nije poznato da li će Dom kulture organizovati i doček nove godine na trgu. Mi imamo te neke tehničke probleme oko organizacije nove godine kada je samo organizacija u pitanju. Obično ta bina stoji tu negde uz Dom vojske. Sada ako ostane ova situacija, morat ćemo nešto da menjamo. Vidjet ćemo, još uvek nemamo ni bend koji će biti za novu godinu ili pevač koji će pevati za novu godinu. U pregovorima smo, cene su neverovatne, tako da još uvek kalkulišemo. Do nove godine realizovat će se sve druge aktivnosti prema planu i programu uz redovne projekcije filmova u bioskopu Doma kulture.